Zdravo svima i danas ćemo se ja i moji roditelji i prijatelji igrati New Code. Da znate. Zato like i subscribe. U Robloxu sam video. Ima mnogo toga zanimljivo. Idemo za 3, 2, 1. Ja sam šerif. Odlično. Znate, ja sam šerif. I smijam se da pronađem murdera. Ja sam pronađem murdera. Ovo je sigurno toilet. Verovatno treba pronađemo pravog uđesa i da vidimo na skenu. Ja se tako zove. Pitam se ko je murder od njih. Samo se pitam ko je murder. Evo, sačekajte, vratit ću se za nekoliko minuta. Dobro, vratili smo se. Juj! O, mislio sam da si ti murder. Da. Nemoj da snimaš vino. Nemoj da snimaš alkohol. Dobro. Neću da snimam alkohol. Ćaba. Irina je mrtva. O ne. Ko je ovo uradio? Irina nije murder. Naravno da nije. Bane isto nije murder. Ovo je vinograd, samo da znate, mi smo u vinogradu i sad ćemo se vratiti. Tamo su kola. Dobro. Znači, Irina je ubijena. Šerif mora da zna ko je murder. Sigurno. Siguran sam da nije Duja. Znači, Duja nije. Nije nikad htio da ubije svoju ženu. Dobro. Vidite, ljudi, moramo stvarno pronađemo murdera. Onaj ko murder ćemo saznati. Zato što ćemo mi biti najbolji. Ja vam bio zabavan na onaj sken što ste rekli. Slušajte me, Irina je ubijena. Mi moramo saznamo ko je murder. Nije Irina, nije Duja, nije ni Bane. Bane je čist. Svo vrijeme zato što Bane ne može da ubije nekoga, a da tu sedi i gleda. Što? O ne! Murder je ubio. O, ti si murder!
Ubijen si. Ne, ti si ubijen. Ti si ubijen. Pobedio sam. Pobedio.